Dobro veče, dobro veče. Aj cicke. Aj cicke, ima ih dosta. Ima ih dosta, neki gledaju, hoće da jedu, neće da jedu. Ovaj bengalac čak neće da jede, dobro. Mislim da će morati da jede. Vidite koliko je cicki. Izuzetno gladni. Vidite. Ogromna je vrućina, haos je, mnogo je toplo. Dobili su pirinač, povrće, mać. A još ide jedan panter otud. Još jedan panter ide. Koji osmatra šta se dešava. A ove cicke ovde, izuzetne jake. Vidite ih. Izuzetne, a jake. Prijatno, kažem ja. Ja kažem prijatno, a vidite koliko ih je. Devet i ovaj jedan tamo deset. Deset cicki jaki. Izuzetno jaki deset cicki. Velika je vrućina i oni gledaju šta će. Toplo je, samo tako je toplo. Voda je dragocena. Četvrtak, 19:30 veče, predveče, ja mislim da ima preko 30 stepeni. Neverovatno toplo. Toplo, neverovatno toplo. Evo već jede džigo. Jedu pirinač sa povrćem. Mali mačić, kako ovo dobro. Ova crna je majka, ovi šareni. A ova bela lavica, neću da je predstavljam, ona je majka, ovi beli. Ima tu još jedno belo, ne znam gde je. Meć. Eno ga belo, još jedno vidite. Eno ga beli, opasni beli. Beli tigar je tamo, vidite. Dva bela. Ima i ovi mali. Jedno crno, jedno sivo. Jedno ovo tigrasto, 100% otac je ovaj tigar ovdje. Jedno oki mačak, zeleni tigrasti. Ima jedno oko i to je 100% otac on ovog. Tu non stop, pored ove crne mačke.
i onda sad tu trenutno. Vidite. Eto, to je to, ljudi, Dejan Čupar. Podržite, subscribeujte, lajkujte, delite, širite priču. Jači kanal mu znači mnogo, mogu više i pomoći, valjda. U neki način bit će neke pomoći za hranu. Treba ovo sve hraniti, veliki su troškovi, nije da kukam sad ovde, da izvodim mnogo pizdim, kako hoćete, ali prosto neka pomoć mala, bila bi jako dobra. Samo za hranu, znači, ne tražimo ništa sad specijalno, ali značilo bi bar za hranu. Eto, šta da vam kažem. Kupuje se hrana, već sam jednom naglasio, 5-6 evra je minimalno dnevno. Ima 3-4 mačke sa mačićima, ima mnogo cicki, ovakvi, onakvi mačkova i sve to treba nahraniti. I salame, i nekad nešto kuvano, i džiga, i granule, i viskas, i ja više ne znam šta sve se nestavlja i šta se daje. Ali eto, mnogo toga ima, mnogo toga treba. Mnogo znači sve. Eto, toliko. Dejan Čupa Art, moj i Nadina rad, podržite. Ja zajedno sa Nadom ovo radim. Ona žena 7 dana je ovde, 7 nije u Beogradu, radi trenutno. Dok kad ona nije tu, ja sam tu. Kad je ona tu, zajedno smo u radu, mislim u poslu. Ovaj posao koji radimo, radimo zajedno i to je to. Šta da vam kažem, unaprijed hvala. Pomoći i da zapratite ko ne prati, dakle da pratite kanal, lajkujete, širite priču i to je to. Veliki pozdrav, ostajte zdravo iz toplog, vrelog Valjeva. Evo sad je 15 do 8 veče, valjda će doći i ta željna svežina, bit će malo svežije, mada će biti tropska noć, ali dobro, ipak je malo lakše. Ima ovde ovog zeleniša, pa je malo lakše. Na betonu je haos. Eto, to je to, ljudi. Vidimo se. Ovo je lavica, ovo je lavica, lavica hrabra, hrabra cicka. Izuzetno pametna. Ovo su njeni beli, ovi tigrići, lavići, zapravo mali. To je taj mačak koji se nadgleda ovde. On prosto neće da jede dok ovi jedu mali ovde i to on neće da pipne, neće da priđe. Izuzetno je pametna mačaka. I dobar. Dejan Čupart, veliki pozdrav, ostajte zdravo, a mi idemo dalje.